pripreme za ovogodišnji Jerma Art festival teku po planu. Radimo na uređenju kampa i festivalskog prostora i moram da priznam da je interesovanje meštana sela Vlasi veoma veliko kada je u pitanju festival i veoma smo zahvalni na tome. Ovogodišnji program je objavljen na zvaničnom sajtu udruženja Jerma kao i našem Instagram profilu Jerma Art Festival. I ideja nam je da spojimo nespojivo, da spojimo dašak i duh starih vremena i ruralnih predela sa savremenim dobom u kom se nalazimo. Samim tim nas očekuje krajnje raznovrsan program. Očekuje nas tradicionalna srpska i grčka muzika, očekuje nas nekoliko filmova, izložba fotografija, pešačke ture, ali i umetničke radionice za decu i odrasle, kao i 2 live DJ seta. Sve je to inspirisano u potpunosti prirodom i ono što organizujemo sada po prvi put je ekološka akcija čišćenja Jerme. Jerma Art Festival je jedna od aktivnosti Udruženja građana Jerma. Želimo na ovaj način da stavimo do znanja i probudimo svest kod ljudi koliko je aktualan problem depopulacije ruralnih predela i sela. Između ostalog, želimo da stavimo do znanja da umetnost mora da bude lišena elitizma. Samim tim treba da bude dostupna svugde i svima. Izazov u organizaciji festivala je svakako ruralno područje, već pomenuta depopulacija, ali i udaljenost od velikih centara. Međutim, ništa od toga nije problem za nas, budući da svi mladi koji učestvuju u ovom projektu su izuzetno motivisani samom idejom i konceptom, ali i poreklom koje je svakako odavde. Ideja da promovišemo umetnost baš ovde je prosto logičan sled za nas, zato što selo je iznedrilo veliki broj umetnika, od vajara preko operskih pevača i čelista do vizualnih umetnika. Smatramo da je za umetnika važno da se vrati svom poreklu i svojim korenima i da upravo tamo nađe nepresušan izvor inspiracije. Smatramo da ovde te koreni ne drže, već te vode i svaka staza je poziv na povratak. Poziv na povratak prirodi koja se ne pretvara, već živi punim plućima. Ideja nam je da se festivalu pristupi nekomercijalno i da svi koji žele da nas posete budu motivisani ekološkim turizmom. Priroda je naš domaćin kog moramo poštovati i primat nam je da specijalni rezervat prirode ostavimo u još boljem stanju u odnosu na ono kakvim smo ga zatekli. U slučaju da neko ne može da nas poseti u vreme trajanja festivala 8., 9. i 10. avgusta, pozivamo vas da donirate putem sajta donacije.rs, zato što je Jerma Art Festival neprofitnog karaktera i svaki vid finansijske podrške prosto omogućuje da nastavimo sa radom upravo onako kako smo to zamislili i tokom narednih godina koje dolaze.